Desite bre ljudi, danas ćemo otvarati pekove na FIFA 15 i moj gost je Dino. Javi se. Ćao, šta ima? I izvinite što nisam dugo snimao i ja i on smo i otvarati pekove i ko dobije najboljeg igrača, otvaramo ja i on po 5 pekova. Ja prvi otvaram. Ajde. Šta misliš kojeg ćeš igrača dobiti? Messi. Ko je ovo? Ne valja ovaj pek. Evo sad Dino otvara. Sad ćemo da vidimo kojeg je Dino igrača dobio. Evo sad ćemo da vidimo kojeg. Dobio je Kolo Ture, Ezil ili Ozil, ovaj je Rodriguez. Znači 1-0 za tebe. Ali dokle se igra? Otvaramo 5 pekova. Ali dokle se igra? Do koliko pojena? Do 5. Baš. Evo, ja otvaram drugi pek. Messi! Tako je. Aj sad ti da idem. Vidal. Jesi sresnik. Ne, Sanchez. Da. I Kane. I Da vidimo sada, ja otvaram drugi pek. Izvinite ljudi, zbog ovo sad, ja sam moram nešto da pogledam. Okej. Ajde, sad ti otvori. Ajde, Dino, otvaraj ti drugi pek. Nema šanse da će dobiti boljeg igrača. Ashley Cole. David Luiz, Totti, kartica, Cavani, Benzema, Dumbia. Ljudi, je 3-3. 1-1. A da. Sad ja otvaram treći pek. Totti, kartica, David Luiz. Ajde, izvidite malo što baguje. Ja nisam mogla da stream pošto sam bio bolestan. Ja. Treći pek otvaram. Ajde. Izvidite. Hulk. Da se meni čini ili jeste? Jeste Hulk. I to inform kartica. I legendu sam jednu dobio. Dobro je. Boateng. Princ Boateng. Sad ti otvaraj. Voš. Ajde. Emenike, ja mislim da jeste Emenike. Ne verujem. Jeste Emenike. Može. Evra. Emenike. I De Boer legenda. Ja sam ovaj put pobedio. Ferreira. Ja sam ovaj put pobedio 2-1 za mene. Ja sam imao legendu od 97, a ti od 96. Od 86. Da. Sad ja otvaram četvrti pek i 2-1 je za mene. Leno, ovo je golman Leno. Balotelli. Ajde sad još neko dobar. Infor Torres. Znači opet 87. Ako ti imaš više od 87, pobjeda. dobio si ovo. Imaš Torres. Da. Otvaraj ti tvoj četvrti pek. Opet idemo. 2 golmana u jednom peku. Cristiano Ronaldo i Rodriguez. Ti si dobio. Homeward, Ronaldo inform kartica. Nije inform.
Nije. A šta je? Ne znam koja je ova kartica plava. Fernando Carap, Rodriguez i Homeward. Još jedan američki golman u istom peku. Dobro, Ja sam pobedio. 2-2. Ja otvaram 5. pek. Otvorit ćemo više od 5 pekova. Izgled. Vidal Lopez. Inform kartica Messi. Nije, Pastore. Ronaldinho, to. Joj. 80, 86, opet, A meni se učinilo da je Messi zato zbog Argentine. da. Otvori ti tvoj 5. pek. I znači 2-2, moj je bio 86. Sad ćemo da idemo od tebe. Inform 86, 96, 3, Messi. 3-2 za Dinu. Do Ja 5 otvaram. pojena igramo. 6. pek, 3-2 za Dinu. Važno. Otvorit ćemo više od 5 pekova. pekova, to sam već i rekao. Dumbija. To je ovo, opet Vidal. 2 Dumbija. Dvojica. Moje 87. Sad ti, ajde na to ide. Moj 6. pek. I Moje 87. opet golman. Amerika. Jeste kao i prošli put. Mata. 3-3. A ovo je zemu, pogledaj ovaj. Jeste. Lik. 3-3. Howard me uvek prati. A tebe je Vidal. Ja otvaram 7. pek. I Da idemo. Koji je ovaj? Neki Francuzac iz Arsenala. Francuz, ne Francuzac. Ronaldinho. Ronaldinho opet. To! Luis. David Luiz i to. To ti kartica. I 89. Ostane kod plavanja, onda i meni bila ispod toti kartica. Ne, a tebi je bila crveno sa plavim. A, Otvori ti svoj 7. pek. Moj je bio 89. Ibrahimović. Opet za tebe poen. Jedna legenda. De Boer od 86. Cavani, Sanchez. Znači, 4-3. Svoj 8. pek, ja bude 8. Jeste. Ronaldo. Tako je. Tebi je isto kao moja kartica. I Messi! To! Znači, I 97. I Griezmann. Gružman već. Griezmann. 97 je ovaj. I koliko je? 4-4. Neće biti 4-4, sad ti otvaraš i sad će vidjeti da Pa trenutno je 4-4. nije trenutno. 4-3 za tebe. Pa sad si otvorio. Da. I sad ako ti vidite ljudi, zbog ovoga ja moram da pogledam do koliko mi snimamo. Ide neki Nemac. Boateng. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Meni ide poen. Sanchez. Meni ide poen. Može? Ronaldo, Kane i Boateng. Meni ide poen. Baš. Znaš zašto? Zato što si imao i Ronaldo i Messija. Imao si plus i Griezmann. Da. Ajde. Ljudi, idemo mi u pauzu. Ljudi, vraćam se posle kratke pauze. Ja sam dobio Riberija, on je 88. Idemo mi na kratku pauzu da Dino otvori pek. Ljudi, vraća se posle kratke pauze i Dino je pobedio. A Zara sa 90 mu je ocena. I ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Vidimo se u